ujutro, puštaj muziku. Da, puštaju sad. Pa. Koliko sati? Pa, danas oko 11. Znaju, ako sad oko 11, 10, 12. A, u živote, neću. Možda sutra bude malo duže. Nedelje i... I bila salon, duka, i da. Salon. Nadam se će pustiti duže da spavam. No, ja se nadam. Na njoj. Šta još ima, brate, u kući? Ko šta? Čekaj, Teodora, Angel, standardno. Kad je Kijeva ušla, ja sam bila u šoku. Ja, to, ljudi, ja sam vrištala napolje, brate, kad sam gledala, kad je mršio i klanu Teodori, mrš napolje. Da. Za šolju nešto, jer ona nije oprala šolju, pa zbog toga, nego? Nego. Ja nisam mogla da ispratim priču. Razbila je nešto. Janjuš je razbio. I to je bilo u noći, onda saznaje ova Džehva i onda Džehva uzme moju šolju. Džehva, kao serih. Da, Džehva. I Džehva uzela moju šolju da uzme da pije. I Janjuš tu pul da povratio šolju. I ona kao, aha, ti zaljubljenu Anu. Vidiš, sad si skočio kod dete da igračku, kao što si na njenu šolju, tu bla bla. I izgleda se nešto posađaju. Tu ti kao, ti smo da ti gde šolje.